Ćao svim, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću da odigramo jednu utakmicu na brzinu, ali odmah da krenemo kao pušta granate, kako god. No brzo ti zaberemo, brzo, a ti, šta je ovo? A ti... Dobro. Evo ga. Ovo je moj tim. Od krećemo, Rodriguez, njega sam malo pre dobio. Pek sam otvarao, možda sam to trebao da snimim, nego sam zaboravio. Joj, on zna već gol. Onda će bude 10 minuta, nije ni minut. Evo ga, krećemo, on mi uzima loptu. U stvari, njemu treba da uzmem loptu. Evo ga, Rodriguez, kakav pas. Idemo, Sandro. On je nekad igrao za Barcelonu, gledao sam ga. Joj, ja nisam vidio očuo mnogo. Hashtag Ochoa najbolji golman na svetu. Vidiš Schweinsteiger. O njemu sam vam pričao u onom klipu. Schweinsteiger. To možete ga pogledati. I obavezno se prijavite na moj kanal jer ćemo da snimamo vrlo zanimljivo. Challenge do sad još nismo radili. U stvari jesmo jedan. Ali ćemo da stavimo mnogo više challenge na mom kanalu. Na leto ćemo da snimamo Ice Bucket Challenge. Uj, drugi go. Ovako. Već drugi go. Izgleda kao da su jaki. Mislio sam da je Ochoa baš ono dobar golman, ali vidi. Izvinite, samo trenutak. Ljudi, nastavljamo, ovdje smo faul napravili, ne. Baš izbrigo. Izvinite, moram samo da u toalet. I ljudi, nastavljamo, dali su nam go i to je moj slučajno dao go. Izvinite što me nije bilo do poluvremena, zato što sam morao da idem u WC i taman ja došao, vidio primljen go. Oooo, kako odbrano čuje! Skidam ti kapu. Super gol. Kupite ga obavezno, ne znam koliko, Van Persija sam razmišljala da kupim. Mnogo košta, 79%. Nam da čujem. Joj, ne! 3-2, joj, ne. Moram ovo da sredimo. Gestede, to bre! Rekao sam vam da ću pobedim. Sandro. Prečka. Evo prečka bi... Ne, učinjalo mi se. Zato što je to golman uradio. Kako smo šutili. Nije loše. Ljudi, 3-3.
Ljudi, šta je ovo bre? Kako je napeto? A ne. 3-3. Evo ga. Evo ga. Evo, ja laga mi. Ok, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe i obavezno se prijavite na moj kanal. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!